Poštovani gledalci, Elite Company se ponovo aktivirala. Ovoga puta ćemo vam prikazati skandal parti u Volksgartenu, a već sledeća parti vas očekuje 30.10. na istom mestu. Sve ostale informacije dobit ćete u sledećoj emisiji, a vi ostanite s nama na skandal parti i lepo se zabavite! Još umornija i zato živela im.